Može, izvinjavam se, je ovo omiljeno? Omiljene. Da. Koga hoćeš, mislim. Evo ovako, za omiljenog stavljam Đoleta. To je sigurno. Đoleta, VIP krane iz Veternika. Dejanov komšiju. Đole, možda ustaneš bilo kad u životu. Bilo kad u životu. Pa ne, on ne ustane nije. Dobro večer, svima pozdrav. Tiše, ja ću ovdje stati za najsvijetno. Pozdrav za našu drugaricu Maksu. A možda samo malo tiče da bih čula. Ovaj, hvala je za sve. Što se postavila za vođu, jel? Da, što je postavila nju za vođu. Lepo, nje, pozdrav za našu Bakšu, pozdraviti nje. Da, pozdrav za Bakšu i puno se zahvaljujem što me stavila. Kako pamatite te ljude što izađe? Ja uopšte je nije zaboravim odmah. Majke mi, ja za sat vremena čim neko izpozdrav. Ne, nama je zaista teško, Milane. Pročita koji su procenti. Nama je zaista teško što ona otišla i eto što kaže. Neki ste sreći. Što kaže Mesur, mole vas da mi puste 99. Pa doručio si pesmu 99. Martina, hvala ljubavi. Da mi objasniš neke stvari. Znači, Đole je omiljena ličnost. Hvala ti, Martina. Hvala. E, dragi gledalci, čuli ste? Dalila Dragojević.